veliki aplauz za Nataliju. Nastavljamo vikend na K1 televiziji. Dobrodošli u emisiju Ako progovorim. U publici, kao i uvek, samo devojke. Međutim, danas je baš dobro što su samo devojke u publici, zato što je današnja tema možda najkomplikovanija u univerzumu. Znači, nema ništa što je toliko komplikovano kao ženski mozak, ženske želje. Današnja tema se zove Šta žene žele. Jeste sećate filma sa Mel Gibsonom kad ga udari nekad struja, on se kao depilira, obleči, da, i konačno čuje žene šta, kako razmišljaju, i čovjek potpuno shvati da nema pojma o ženama ništa. Danas upravo pričamo o tome. Čula sam nedavno jedan fantastičan vic koji kaže ovako. Gospodin jedan došao, uhvatio zlatnu ribicu i kažemo, zlatna ribica, slušaj, ja mogu samo jednu želju te ispunim, kaži šta god. Kaže, znaš šta, ja sam evo već pred kraj života, celo radni vek sam probao u Americi, zaradio penziju, sve to u redu, i kaže, ajde da ti meni napraviš, aj kaže da mi napraviš jedan dugačak most od Amerike do mog sela, kaže, ovde u Šumadiji, da ja mogu lepo kad god hoću da upalim auto i da dođem za čas. Kaže, zlatna ribica, si ti lud, čoveče, mislim, taj most, bre, ima nekoliko hiljada kilometara, drugo, to nemoguće fizički da se to izvede, ja bih ti to ispunila, ali nemoguće, kaže. Dobro. Ajde, kaže, evo da ti meni objasniš šta je to u ženskoj glavi, kako ja da njih razumem, šta... Ona kaže, ribica, slušaj, kaže, e, koliko želiš da ti ima traka onaj most, majke ti? Današnja tema govori upravo o tome koliko smo komplikovane, koliko ni same nekad ne znamo šta hoćemo, i zato danas u emisiji imam dva fantastična muškarca, od kojih prvi sa kojim ću razgovarati je moj, kako ću ja, sad sam se jako sam se uzbudila, zato što njega baš mnogo privatno volim, mislim da je jedan izuzetno lepo vaspitan muškarac, voli žene na jedan vrlo lep način. Ja ga nikad nisam čula, bili smo u prilici da se često družimo, nikad ga nisam čula da ružno priča o ženama. Znate, muškarci imaju tako te neke običaje da se hvale malo. Još ih ja provociram, zato što sam ja kao baja, pa sam njihov drugar. Međutim, on nikad ništa ružno i nikad se nije hvalio. Znate, ovi muškarci vole malo to da se... E, zato mi je bilo strašno zanimljivo da danas pričamo sa njim o tome šta njega zbunjuje kad su žene u pitanju. Napisao je neke najlepše ljubavne pesme kad je srpska pop muzika u pitanju, jedan ogroman trijopalov aplauz za Sašu Kovačevića. Jao, što si lep! Ko mi kaže? Dobroveče, drage dame. Kako si? Ćao, ljubavi, jesi dobro? Recimo sam se ušišao zbog tebe. Dobar dan, drage dame. Danas samo devojke u publici. Mnogo mi je... Hvala na najavi. Ma kako je more? To je od Egipta, od juna. Jel da, šta si radio? Stoji. Pa ne znam, verovatno ovo. A, jes, još uvek si po crnu, da idem ja u te Egipte. Dobro mi je pigment, znaš. Ne, nije, ti si stalno u nekim bazenima, stalno si nešto ovo. Imam dobru terasu. Jel imaš six pack ili eight pack? Vidjet ćeš posle, kad se ugase kamera. Sedi, Sale, sedi ovde do mene. Ej. Bilo mi je beskreno drago što si pristao da dođeš u ovu emisiju. Jurila sam te onoliko i maltretirala. Ne! Jesam, ali znam da si zauzet, da imaš puno posla. Bilo mi je jako važno da dođeš zato što si ti muškarac koji, zaista mislim to, nikad nisam čula ni jednu ružnu reč iz tvojih usta vezano za tvoje partnerke, bivše devojke, sadašnje devojke. Nikad nisi imao ženova neki taj, kako bih rekla, taj životinski stav. Smatram da ne treba niko od nas ni da ima, iskren da budem. Žene su zaista najuzvišenija bića, i upravo eto posao kojim se ja bavim je takav da imam 80% verovatno žena u publici na svojim nastupima, tako da eto postojim upravo najviše zbog ženske publike i pevam pesme, kako si već malo pre najavila, koje su romantične, tako da sve vezano za romantiku mora da ide u tom smeru, ne može imati taj neki životinski. Da, nisi animalac, nikad nisi bio, to mi je beskreno zanimljivo, mnogo je lepo. Zavisi gde. U teretani znam da jesi, jedno vreme smo trenirali zajedno. Sale, to niste, nema žene, Sanja Marinković ne vodi toliko računa o kalorijama koliko vodi Sale, samo da vam kažem. Sve brojim, da. Sve broj, Sale. Mada ne kao kalorije, pošto u suštini da, treba se pratiti ono neki dnevni unos kalorija, kad si u suficitu, deficitu, međutim ne opterećujem se toliko, možda bi to na neki način i doprinelo moj formi da nekako lakše napravim taj neki svoj program i plan, jer ovako imam neke oscilacije kad kao
treniram i radim sve kako treba što se iskreno tiče, ali negde zapinje. I ne mogu nikako da provalim. Brani se organizam. Pa ne, nego nešto... Hoći junk food, čoveč. Tako je, povuče vodu negde, nešto, tako da ne mogu da skontam gde još uvek. E, a da probam da samo treniraš i da si opušten? A kao da jedem sve šta nema šanse. Stvarno? Ne, pa mislim... Jesi imao ikad stomasića, ajde kažem. Pa ti, ja se znamo koliko ima, sigurno preko 15 godina i više. Sigurno, da. U stvari, 2004. godine su meni bile sunčane skale kad ti bila u žiriju. Tako je. Ti se najbolje sećaš mog perioda, da kažem, od 21. druge, treće godine kako sam izgledao. E, to ti je to, otprilike. A nije, uvijek si bio lep. Jedi sve živo i treniraj. Slušaj, samo ti kažem nešto što jedan moj drug kaže. Obrazi ovoliki. Imam jednog drugara koji voli te malo krupnije žene. I ja ga stalno pitam, pa dole, kaže, a kako ti sviđa? Kažem, prelepo je. Malo je krupnije od tebe, mislim. Da, da, da. Kaže, ja nju kad stavim za sto, kad ručam sa njome, svakako vidim od struka na gore. Šta me briga, koga je ona... Šta se dole dešava, nije bitno. Pa to ti kažem, kad pogasimo svetlo i onako je sve jedno. To i brat moj kaže, inače. Kao šta se ti pališ na six packs, meni kad dođe devojka, ja kad skine majicu, to je to, gotovo već. Da li imao six packs ili six pack ili ne, to je to. Ili sex pack, to je... A, ne, nije bitno. Neki od tvojih pesama govore upravo o najljepšim emocijama koje gajimo jedni prema drugima, ali mene uvek zanimalo, znaš, da li su te pesme istinite, da li mi zapravo kroz to što pevamo, i ti i ja, u svojim poslima, da li mi zapravo sami sebe obmanjujemo? Jer vrlo često uopšte ono što se dešava u muzici nije praksa. Nije, tako je. Međutim, pa pretpostavljam da je kod tebe slučaj da uglavnom u 90% slučajeva ne pišeš tekstove sebi. Tako je. Tako da nešto što iz moje radionice izlazi, to je uglavnom muzika, a ja nekako emociju vezujem kroz note. Ti voliš melodiju. Tako je. E sad, naravno, u dosluhu sa nekim svojim prijateljima, kolegama, tekstopiscima, uvek napravimo neki smer i šta bi voljeli da se dešava u tom tekstu, ali oni naravno da imaju potpunu slobodu da napišu što se toga tiče, a ja uvek volim da ima nešto što je meni blizu, ajde da kažem, u svakom tekstu. I šta je to tebi blizu kad su emocije prema ženama u pitanju? Pa Živim da te volim. Recimo, to je možda jedan od tekstova kojih sam ja napisao zajedno sa Banetom Opačićem. I to je nešto što sam ja napravio, da kažem, neki kostur i naravno posle Bane sve to sredio onako kako treba i naravno napisao veliki deo teksta, ne prepisujem sebi, nego hoću da kažem da recimo tu sam ja osetio neku slobodu da mogu da kažem par nekih reči što do sada recimo uopšte nije bila praksa, eto kažem uglavnom je bilo kroz muziku, ali ovaj put je nešto bilo i kroz tekst, tako da volim da nekako pričam lepo o ženama, zato što žene zaista zaslužuju svaku lepu reč, a morat ću pre toga i da kažem da ovaj prelepo izgledaš, nisam ni stigao da kažem ništa, krenula si od početka sa pitanjima, tako da da, i nisam stigao da ti se zahvalim na pozivu, zaista je veliko zadovoljstvo, jako pričamo već dugo vremena, nekako da se vidimo, ali ja sam nekako i upao u neki šablon, verovatno, ajde, bližim se skoro 40. godini, pa se malo nekako... I dalje izgledaš kada imaš 20. Ej, 100%. Baš si li. Ja, mislim, nekako Sale je moj po sve, ne znam kako to da objasnim. Imali smo toliko zajednički... Da, bukvalno to je ja kao starija sestra ili, evo, kao tetka, recimo. Ali dobro, evo, neka bude malo starija sestra. Uvijek sam imala taj neki stav prema tebi, znaš, Jesam ti ispričala ikada da je moj prvi davno zaboravljeni muž bio jako ljubomoran na tebi, da je bio siguran... Ne. Da, bio je siguran da ja sa tobom imam nešto. Stvarno. Da, ja sam imala pakao svaki put kada... Još kad si bila u studiju, pa sećate se da ste bili čak i zajedno. Tako je, ne, to je bilo... I posle toga smo imali nešto smo na onom hrabrom srcu nekad nešto smo radili, sećaš se? Tako je, tako je. Ne, to je bio pakao, ja sam imala svaki put pakao sa njim, to je bilo strašno. Zamisli. E pa, ovo nije momak s kojim sam bila ikada imala, osim ekstremno prijateljskih odnosa i sa tobom i sa tvojom porodicom. Šta je ono što tebe u muško-ženskim odnosima najviše zbunjuje? E se slažeš sa mnom da su žene zbunjujuće vrlo često? Pa moram reći da ste zaista komplikovane. Bez obzira koliko vas vole, zaista je... Znači ona varijanta koliko hoćeš da ti traka ima taj most i to. E, upravo to. Ja nikako ne mogu da provalim sistem kako da priđem svojoj lepšoj polovini kad su neke, kad su neka diskutovanja jeli u pitanju. I ne znam na koji način se uvek to shvati na potpuno neki peti način. Znači, zaista, evo sad... Ti tražiš pattern, samo... Primera radi, evo sad imaš plavu kosu, sutradan si se nešto šatirala, ali to i pitaš mi, ljubavi, kakva ti je kosa? Ja kažem, jako ti je lepo,
ali lepa ti je i ona plava. I ti sad kažeš, a šta, je li ti lepša plavo? Ja, na primjer, kažem, pa dobro, meni se možda više dopada kako ti plava stoji, a ti ćeš mi na to reći, znači sad sam ti ružna. Ne, ljubavi, nisi ružna, samo ti, znaš, eto, to je... Je li to to? Je li to ta ženska? Da. Znači, ne sam nikada kažem šta je... Znaš, i posle kad me pita kako mi ovo stoji... Neka, to je varijanta, moraš da budeš iskra, ali kad mi iskra kažeš, ja se onda jako naljim. Pita sad kako mi stoji haljina, i ako kažem da mi se stvarno nešto ne dopada, ako mi se ne dopada, ne sam reći da mi se ne dopada, moram reći da mi se dopada. Eto, to je taj problem. Aha, dobro. Ako sam iskren, onda ne valja. Znači, suština je da bez obzira na to što si ti dosledan u tome da svoju ženu voliš, da joj daješ komplimente, da ona vrlo često nije zadovoljna tvojim komentarima, odnosno da stalno ima neki amandman. To, da, moram priznati da je što se ove veze tiče najmanje tih stvari, zaista. Dobro. Nekako smo se baš poklopili i najbolje se kapiramo, ali jednostavno to je neki vaš genetski kod, kao što mi muškarci imamo neki naš, da kažem, životinski. Jesi li ti od onih muškaraca koji kada dođu posle teškog dana, ono, mnogo si radio, mnogo si pričao na telefon, onako puna ti je, da li si ti od onih muškaraca koji kada dođu kući samo žele da upale televiziju ovako, da šaltaju i da nikom ništa ne pričaš, da nikom ništa ne govoriš, bar sat vremena? Ja sam tip muškarca koji može 3 dana to da radi. Majke mi. Okej, ako nas zbunjuje, recimo, znaš? Da, ali vidi, nisam takav, samo kažem da bih ja mogao. U suštini, kad imam taj neki svoj dan, recimo je nedelju, volim da imam za neki, obzirom, pominjali smo, da, i trening i to, da imam neki svoj cheat meal, kad mogu ono da varam sa hranom, i uglavnom je to jedan obrok. E, taj dan volim nekako da sam potpuno rasterećen, ne vozim dete u školu, ne idem na trening, nemam nikakve obaveze vezano za to i onda sam baš eto u tom fazonu da sedim da pustim nešto sa Netflixa ili gde, ali nećeš moći, druže. I nedeljom moraš da nešto... Moraš nešto, moraš nešto. A da pričaš sa mnom. Pa ne, nego eto, mora da izvedeš, na primjer, lepšu polovinu u šetnju ili nešto da, znaš, uvek tu ima nešto. Ne. Od ovoga. Ne, to je jedino, kad se ode u tazbinu, razumeš, pa onda ja, recimo, ostanem 2-3 dana. Da, sam, e, onda, recimo, uzmem pa... U poslednje vreme sviram dosta, po 7-8 sati dnevno sednem i sviram i to mi je onako baš milina. To je stress relief. Tako je, upravo. A jesi ti ikada bio od onih muškaraca koje zbunjuje ženski odgovor, nije mi ništa? Pa to je... Ljubavi, šta ti je? Nije mi ništa, stvarno mi nije ništa. Dobar dan, da, toga svakodnevno ima. Mislim, kažem opet što se ove moje trenutno veze i odnosa tiče, mislim to je više kao brak. Ponajmanje je toga, ali da, vi žene imate to, nije mi ništa, pa šta je, i sad naravno pola sata kasnije padaju granate. Eto, to je. Meni je moj muž, ti ga znaš dobro, rekao mi je, dobro, hoćeš li više prestati da me zbunjuješ? Sada bih htela polako, lagano da se ljubim, a sad bih htela na 1, 2, 3. Reci više šta hoćeš, čovječe, ja ne znam više kako da ti ugodim. Ne znamo kako da igraš. Jel ste vi od tih žena kojima ne može da se ugodi? Vidiš, sve klimaju glavom. To je to. A ako ti je lakše, neke su malo manje takve, a neke su baš mnogo takve. Upravo je to što sam i rekao, znaš. U ovom mom odnosu u kojem trenutno živim, nadam se dok sam živ, ona je najmanje takva. Da. Tako da, kažem, mislim da sam ubo jackpot što se toga tiče. Znaš šta? Ne zbog toga, zbog gro drugih stvari koje su... najpozitivniji i najposebniji na svetu. Ali kažem, ovo je svakako jedna od... Jel razume tvoju tužu? Muško ćutanje, mušku zamišljenost? Apsolutno. I mislim da razume muški mozak, pošto mi generalno kao muškarci sad mi pričamo nešto sve o ženama i sa nekog aspekta da niste... Mene zanima kako vi to razumete, naravno. Tako je, mi muškarci tek nismo normalni. Mi imamo tek svoje neke fantazije raznorazne, znaš... Nama sve što je žensko, sve što vidimo, snimimo, mi to, mislim, sad ću biti vulgarna, gledamo kao plen. Mi smo odmah tu u tom nekom što si pominjala životinskom stilu, znaš. Pa dobro, ali to je lepo kad je muškarac takav. Da. Mislim da većina žena zapravo stvarno želi tog nekog alfa mužjaka pored sebe koji će imati taj pristup životu. Znaš, ja kad sam u pećini, ja malo bih ja da izađem iz pećine, ali bih voljela da taj muškarac stane ispred pećine kad dođe meni. Istina, istina. Je li to to? Jeste, ali opet...
bude gde gledaš. Realno. Jel se slažeš da uvedemo ženu? Jedno se malo je... Apsolutno. Sad si tek gotov kad dođe još jedna. U sandvič. Da, da, sad si u sandvič. E sad ovako, bilo bi vrlo nepravedno da o ženskom mozgu ne pričamo i sa ženama. Razmišljali smo o tome da li u ovoj temi treba da se fokusiramo na žene sa iskustvom, kao što sam ja, što će reći mature žene, ili da pozovemo i neku mladu ženu koja je sada, kako bih rekla, u naponu snage, koja se i traži na kraju krajeva i da vidimo šta ona to traži. U smislu posla i u smislu svog zanimanja, ona se vrlo pronašla, ali me jako zanima da li se još uvek traži kao žena i da li ona ima te momente, nije mi ništa. Molim se, veliki aplauz za Angelinu. Dođi, lepotice, moja duša, draga, čao. Angelinu poznajete, vidite da ona je jedna prelepa mlada žena. Mogla si malo i da se obučeš? Ćuti, ajde malo. Prelepa mlada žena, si rekao. Idi, sedi, pored Saleta, vas dvoje ste oboje u crnom. Tako smo se dogovorili. Jeste se dogovorili? Aha, dobro. Da, da, da. Angelinu znaš, mislim, i po... Kako da ne, naravno. Znate lično? Da, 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 dugo već. E, pa da. Koliko je to talentovano dete? Izuzetno. Jeste, jako je talentovana. Ja sam je videla kod Ognjene u emisiji. Posle prve emisije kad sam je čula nešto, si ne znaš šta si pevala. Jednom si pevala moju pesmu, jednom si pevala ne znam šta kad se rekao. Moju? Jel' tako? Jeste. Kad sam ja rekla Ognjenu, ova mala će da razbije, ova mala je jako talentovana. Eto kao, imam nos. Eto, talija. Mogu da budem brega. Da li si ti zbunjena sama sobom nekada? Svaki dan, da, apsolutno. Meni je moja, kad sam odlazila na psihoterapiju, moja doktorka je rekla mom mužu otprilike ovako, mu je objasnila da ti razjasnim. Evo sad Angelina će da potvrdi da li se ona tako osjeća. Kaže ovako, muškarci imaju jednu određenu dozu hormona koja manje više varira u toku meseca, ali taj testosteron, sve to nešto, to je u glavnom balansu. A žena u toku jednog meseca, u toku jednog dana ume da joj se promeni hormonski status od koga je u jednom trenutku otekao mozak, od koga potpuno poludi, do sledećeg momenta kada recimo prokrvari, jel? I kada se ti hormoni potpuno stabilizuju, onda sam sve opet kao sve super. Ali pre 5 minuta sam bila poznala, ne pravilo sam, sad ću da te, ovako ću da te, razumeš? Jel se ti tako osjećaš? Da, apsolutno. Moj muž je govorio PMS, nema ti prijatelja. Na dnevnom može da mi se desi, bukvalno. Da, da, mi kaže, prolazimo kroz tornado, kišu, tsunami. Sve to u jednom danu može da nam se smeni 4-godišnja doba u jednom danu, u smislu hormonskom raspoloženju. Da, PMS mi je, uglavnom sam plačljiva. Stvarno? Da, da, ono, gledam reklamu, gledam, ne znam, na Instagramu kuće neko, pa kao našlo mamu, ja plačem. Dobro, a jesu tvoji partneri bili zbunjeni tvojim hormonskim statusom? E, ništa je fora, trudim se da ne plačem pred njima. Uvek sam to radila, niko ne zna zašto. Ne voliš da plačeš pred muškarcima? Da, ne, ne. Zašto? Ne znam. To ti je kao slabost neka. Da, da, valjda mi je to neki, ne znam, ne želim da me gleda kako plačem. Mislim, desi se, ali jako redko. Ja obožam, ja sam vežbala pred ogledalo da plačem. Jel da? Pa na silu. Znaš, pa da plačem. Znaš, pa to kao da izgledam, da sam što lepša dok plačem, ali da sam i strašno besna i tužna, da oni iz mojih očiju... Pevačica, voditeljka, glumica, multimedijalna ličnost. Sve, sve, sad sam pričala o tome, govarala sam iza tamo, sve. Ne, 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 to kako mi žene vežbamo na ovoj... E, sad ti meni kaži ko je komplikovaniji. Kad vas muče sve te stvari, mi imamo samo taj jedan testosteron koji nekad hoće da se boostuje i ne. Da, da, a i od toga, brate, kad vam malo proradi, pretvorite se u ja ne mogu ovo da izdržim. Ne znam za taj baš. Ja sam jednom se vratila sa mora, moj muž je dobio recimo 3-4 kilograma jer smo ždrali i pili kao sumanuti i došao malo, ti znaš kako on izgleda. I imao je samo malo stomačić, a inače prirodno ima te neke mišiće. Ovaj taj six pack, sad već ima 8 pack. I ovaj čovjek je plakao. Ja ne mogu da podnesem, vidi ovo šta je ovo. Nije to testosteron. Šta je to? Ne znam. Muka. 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 Koji je tvoj moment koji pamtiš da si najviše zbunila svog partnera i da je on bio očajan, da nije znao šta da radi s tobom? Ima ih više. Dobro, daj jedan za koji smemo da znamo. Pa ne znam, ja nekad imam to, valjda taj PMS kad je, pa imam da se ljutim bez ikakvog razloga. Pa to imamo sve. I kad nismo u PMS. Da izmišljam svađe, da ne znam. I to uglavnom izbunim zato što se ljutim za gluposti, a ne za neke krupne stvari, nego tipa, ne znam,
nisi smeće. Znaš, ali onako malo sam dramatična u tome. Drama queen. Dramica, da. Jel mrzite dramovi muškarci? Ja je mrzila sam. Izuzetno. Da, baš, baš. Mislim, ne volim ni kod muškaraca, ni kod žene, zaista. Te drama queen, ali vidiš, mi imamo neku... Pa tenziju, dramu, sve što je bespotrebno u suštini u svačijem životu. Ali znaš, mi imamo, žene često, ja imam tinejdžerku u kući, sad je skoro 16 godina da napuni i kako bih ti rekla, ja vidim i pokušam da je objasnim da ta drama uopšte neće izazvati kod muškarca samilost, saosećanje, jel da? Neće. Nego, beži od ove budale glavom bez obzira, jel? Upravo to. Jel bežite tada? Pa sve zavisi... Nije do tebe, do mene. Tako je, nije do tebe. Dobro sam govorila. Pa sve zavisi koliko smo bliski i koliko smo već u odnosu nekom. Ako smo već duže godina, onda ćemo vjerovatno pretrpeti razne neke stvari, kao što će ona neke naše falinke ispraviti ili pokušati da dovede u red. Jel mrziš kad te žene menjaju i kad te dovode u red? Pa ja u suštini ne volim da se menja, ja sam takav kakav jesam i jednostavno zavoliš ono što je tako ili ne zavoliš. Pa dobro, i to ne želim ni da pravim ni od žene. Da ja ne želim da menjam svoju ženu podjednako. Ona je takva kakva jeste, ja zaista treba da samo zavolim to ili da nešto nađem drugačije što mi više odgovara. Ali kažem, našao sam upravo ono što mi najviše odgovara. Ja znam. Ima prelepu ženu, prezgodnu. Baš samo pre neki dan smo se čuli i kažem, Bože, ni ti me nisi sačekao. Znači, već godine, ok, nema potrebe, čekaš, ali to je to. Šta sam htjela da ti kažem? Da li uopšte si primetio, recimo, nekada u nekoj vezi sa nekom ženom da pokušaš da se menjaš prema tome i onda ti to ne prija? Ja sam, recimo, primetila na sebi da sam u nekoliko navrata, znaš, pokušavala da budem nešto što je projektovano od strane mog partnera prema meni i onda sam bila fuzonom, sad se šišam na kratko, da puštaš mu kosu i da se oblačim u kostimiće. Istina. Pa opet kažem, sve zavisi koliko želite da dozvolite te stvari. Ja u suštini ne dozvoljam jer sam takav kakav jesam, ali uvek mora postojati neki kompromis. Jer ja bih verovatno sada možda volio da izađem sa drugarima do 3 ujutro da igram Sony i da pijem pivo. Ali ako sam u nekom stabilnom odnosu i imam sutra decu ili kako god, jednostavno ne mogu sebi luksus tog tipa dozvoliti. Ili jedan put nedeljno. Je potpuno okej, ali ne mogu sad svaku noć to ići i raditi. A vidi, mi žene, ja ne znam za tebe, da li si ti već shvatila, ali evo da te prosvetlim ako nisi do sada. Mi žene nekako sazrevamo, a muškarci kupuju nove igračke. Tako je. Znaš, od preko Sonija, novog automobila. Ja recimo gledam mog muža koji svakog dana mu treba nešto od opreme za videoprodukciju. Pa danas je kupio kompresor, pa je cela zgrada ječala od toga što on izduvavo. Znaš, oni se stalno igraju i to je nešto što karakteriše i ja mislim da to mi u njima ne smemo da ubijemo, da se slažeš. Naravno, pa da, te dečačke momente treba čuvati i gajiti, ali na pravi umeren. Ali ubijate, kao šta će ti novi auto? To je tako, bolje se zanima time. Ili što je u stvari najgore, kad mi sednu u kola pa zalupe jako vratima, pa ne znam, ja dignu noge, pa znaš šta, kunim ti se, otrčo bi u orman i pobaco bi im sve one kaljine i... I se ko štikle. Ne diraj mi dete, razumeš, to je, ja sam ono vrlo... Šminka. Da, da, to je jednostavno, ne mogu reći igračka, ali to je jednostavno nešto što je meni jako blisko. I nemoj mi jako lupati vratima. Ne diraj mi auto, jesi prola, ne diraj mi auto i ne lupaj jako vratima. Istina. A znaš, možda je to taj moj deo muškog mozga i ja mrzim kad mi neko jako zalupi vrata u kolima. I sve onda prolazim ovako, gledam da nešto, da nije otpala ona neka svetiljka iznutra. Tako je. Kažu ovako, da žene naprosto imaju jednu, kako bih rekla, zahtev od muškaraca koji retko kada da im bude ispunjen, a to je pokaži da me voliš. E sad, iz muške i ženske vizure to su dvaje potpuno različita pojma. Šta Angelina za tebe znači pokaži da me voliš? Po principu neka ono normalnost, poštovanje, provođenje vremena zajedno. Te neke normalne stvari. Meni su više te sitne, ali bitne stvari važne za to, nego da bi sad meni pričaš. Da me voliš, da mi kupuješ poklone i to. Nisam taj tip. Nikad se nisam lepila za te... Materijalne. Da, materijalne stvari, nego prosto više nek... Najviše vidim ljubav u nekom prijateljskom odnosu sa partnerom, na primjer. Kada mi je baš prijatelj, kad mogu sve sa njim da delim
i probleme i lepe stvari i da me sasluša i da mi se nađe. To je više što mi je... E, dolazimo do slušanja. Šta za tebe znači pokaži mi da me voliš? Ne lupaj jako vratima dalje. To je prvo i osnovno. Dobro. Pa u suštini, evo sve što je manje više Angelina rekla, taj neki kontakt i odnos koji imamo, a to je pre svega što mora biti ljubav, strast i prijateljstvo, to je nešto što je ključ svakog odnosa, tako da poverenje, naravno ima tu još gro nekih stvari, ali ja se trudim svojoj lepšoj polovini svaki dan da i pokazujem i govorim. E, kako to pokazuješ, na primjer? Pa razno raznim. Šta to za muškarce tačno znači, pokazujem joj da... Jer recimo to što ti kažeš nisi bacio smeće, ja mogu da ostavim smeće ispred vrata i kontam da će da vidi kad izađe da treba da ga baci. Ne, on je u stanju da ga preskače 5 dana i ja puštam to smeće da stoji, da vidim kad će da vidi. Kad će njemu da zasnije. A ljubavi samo treba da mi kažeš. Da li je to taj muški mozak? Samo mi reci, ja ću ljubavi sve da uradim. Ja sam to naučila, recimo, od svog posljednjeg muža. Ne znam, će ih biti više, nadam se da neće. Kaži mi, ja ću sve da uradim za tebe, samo mi reci. Ne očekuj od mene da ću sam. Ja neke stvari radim sam, ali definitivno da ima nekih stvari koje verovatno nju opterećuju. Recimo kad se nakupi 500 pari patika mojih, pošto sam neko ko voli obuću, ja to znam da ređem kao blesav, jakne da ostavljam svuda i to je nešto gde često zna da mi kaže ljubavi dobro, majku mu smo rekli da stoje jakne, da stoje patike. Ali pored toga mislim da sam onako vrlo, vrlo okej. Ne sam da pričam puno stvari da ne bi nazvali šou papučar šou. Ne radi se o tome. Radi se o tome da ja mislim da mi žene zaista vas zbunjujemo. Da nama nekako po prirodi stvari nešto nikad nije dosta. Znaš, stalno što ti kažeš, sve ti to pružaš, praviš i onda ona od jedan put sam jako tužna i od jedan put mi nešto nije potaman. I realno sve je potaman, ali zapravo jednom sam sedela sa svojim gej drugom i ja se sad njemu žalim na svog muža i kažem, on mene uopšte ne razume. I ja sam tako nešto poludela i tako sam bila nešto besna i sve što je meni trebalo da mi on zagrli, da mi kaže će biti sve okej. A on me ako gleda i kaže, koji ti je to problem kad će zagrlje i to što će ti kaže će biti sve okej da ga reši. Ja gledam i kažem, vidi, brate, gej si, ali dalje imaš taj muški mozak, džaba ti, brate, moj, ne vredi ništa. Sve kao očekuješ od svog gej muškog druga da će on malo bolje da te razume. A on je u fazonu, je li tebe to nervira, smara, kada muškarac, ono, ti imaš kao neki problem u svojoj glavi, ne, ja ne mogu više stajem to. I on je, šta ti je sad, šta treba sad da uradim, je li tebi to, mene to jako smara. Da, kada još nabijati tenziju, kao pa da znam objašnjenje, sama bi ga rešila, verovatno, taj problem. Da, razumem te potpuno, da ti treba nekad samo ono... E, to. I da mi kažeš da će biti sve okej. Da. Zagrli me, ne moraš mi kažeš da me voliš. Sve je okej, i potapši me ovako, drži me minut, dva, i ovako me tapši i sve će da prođe. Ali najviše mi iznervira kada mi ne čita misli. Možda ćeš da budeš upozornoš, koji ti je bre, šta je? Jao Bože, možda. Znaš, sve zavisi u kojoj ste ovoj vašoj fazi. Jeste. To je to. Ako mi prođemo ljubav, bit će sve okej. Kao, šta će biti okej, neće ništa biti okej. Tako je. Ima i toga. Znam, ima toga, grozne smo. Ali ja i dalje volim svoje žensko pleme, šta da vam kažem. Moram da pozovem još jednog mog gosta. Zašto? Zato što su njegovi klipovi toliko urnebesni i uglavnom kada glumi muškarca i ženu to toliko verno i sjajno radi da se pitam da li je bolje da se bavio glumom nego što je samo TikToker, Instagramer. Jesi YouTuber sad, jesi? Ne, samo TikToker, da. I Instagramer. Ovaj influencer. Čovjek se inače zove Nikola Gajić, ali ga svi dobro znamo kao neuspeh Jokeru. Molim vas, jedan veliki pozdrav za njega. Dobar dan, dobri ljudi. Dođi da te ljubim. Ćao, dobrodošao. Jedan od njegovih posljednjih klipova koji sam ja sa svojim čerkom pogledala i smijali smo se kao nenormalne, je klip gde Milica i, kako zove njen dečko? Paja. I Paja pričaju na videokol i ona ga ovako svaki put viče, nemoj više da me zoveš, jako me nerviraš, i prekine. I onda sad razmišlja u glavi, čuje se njen glas, koji, jel, jao Bože, samo nek me nazove još jednom, evo, bit će sve okej, samo će jednom nek me nazove. I Paja nazove, ali ovako, kretenčino, zašto me zoveš? Rekla sam ti ne zoveš. Pljus. I onda opet kaže, jao Bože, Bože, kako sam glupa. Evo, još jednom samo nek me... I to tako jedno 4-5 puta dok na kraju kaže... A to tako funkcioniše.
Stvarno? Stvarno tako funkcioniš. Žene su zapravo jednostavna bića koja samo žele da im se nauči da im se čitaju misli. Tako je! Sebi volim te! Toliko teško. Je li ti, Sale, misliš da su žene... Sve je rekao čovjek. U stvari, on bi ti bio najbolji gost sam da je ovdje večeras i da priča o tome. Ne, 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 ovo će biti spektakularno zato što je sjajno, jer imamo čovjeka koji voli žene na jedan vrlo divan način, divne pesme peva njima, a s druge strane i dalje ga zbunjujemo. I da je u fazonu, brate, otpeo sam ti pesme, rekao sam ti te volim, ti i dalje nešto nije okej. Šta hoćeš? Jesi ima taj moment? Šta hoćeš ti više od mene? Da, pa sigurno, stotinu puta. Pa da. Bitno da ga više nema. To je najvažnije. Dobro. Šta ti kažeš, žene žele da im naučiš da naučite... Samo to, samo to, samo da se... Šta je to tako komplikovano? Ne razumem stvarno, znači ako sam rekla ok, okončena konverzacija, ne vidim problemu. Jel' tako? Tako je, tako je. I ako me pozoveš ponovo, ja ću ti reći šta? Da, opet sam ljuta, ne znam zašto sam ljuta, ali sam ljuta. I onda me ti pozoveš i onda ja malo opet budem tu ljuta, pa prekineš slušalicu, pa sam onda molim da me ponovo nazoveš. I to tako u krug, u krug, u krug i to je tako. Jel te nervira, jel te smara to? Pa nije, ja sam navikao recimo na takve odnose, pošto samo u takvim odnosima bio. Sad sam konačno malo na odmoru, pa sam sam, pa malo odmaram. Ali kako se zove, negde sam uvek zaglavio u takvim nekim odnosima, pa eto, odatli moji klipovi, nažalost, i na sreću. I stvarno se tu vrtiš u nekom kao začaranom krugu? Pa u začaranom krugu, pa kada se čovjek upadne u te toksične odnose koji su danas jako zastupljeni kod nas, jako se teško izleči iz toga. Hoćeš da kažeš da smo, se gleda sad ovo, hoćeš da kažeš da smo mi toksične? Toksične, ali lepe. I bez vas ne možemo. Okej, sad si izvukao. Da li je humor način, pored ove lepe muzike, romantičnih pesama, jednog... Sala inače zbog mene naučio da pleše, samo da vam kažem. Pa da, imao sam dva pokreta, sad sam na tri. Pa dobro, što hoćeš, tri pokreta su... Pa dobro, napredovao sam kroz 20 godina. Šta hoćeš, čovječ? Bavljenje ovim poslom. Zasećate kako sam ti govorila? Ona me uvek... Svi se bolje od mene smak. Ne, uvek me imitirala, to je... Dženan i ja, sećaš se? Sećam se, da, pa kako sam vas imitirala. Ali dobro, ovo... Ali dobro, on ima gitaru, pa mu je lakše. Lakše mu, drži se za gitaru. Ali dobro, ti sad možeš za mikrofon, pa sad to kao nešto. Dobro, jesam malo bolji, moram priznat. Jesi, jesi, bila sam ti na nastupu. Čerka je bila u fazonu. Saša Kovačević, molim te li ti njega znaš? Ja kažem, znaš ga i ti, samo si bila ovo lice. Kad ga znaš? Stvarno, ja znam Sašu Kovačevića. I onda sam je vodila na splav nju i njene tri drugarice i jao, razumeš, bila se, ti ne znaš kako je, šta je to, ja šta sam ja, kako sam ja keva zbog toga. Kralj. Sve patike ovog sveta, letovanje i sve ostalo, ništa nije kao ovaj koncert Saleta Kovačevića. Jesmo mi zaista toliko komplikovane, jer pazi, ovdje ima nekoliko postulata koje smo pročitali, kao šta bi trebalo muškaraca da ispuni da bismo mi imale, bile potpuno zadovoljne. Pa prvo, jedan, bez foliranja. I onda ti dobiješ nekog lika koji se ne folira, koji malo prdne pred tobom, koji malo nešto da si ti u fazonu. Seljačino, jedna sram te bilo. Pa treba naći zapravo tu neku zlatnu sredinu koja je jako teško, koja se jako teško pronalazi. A opet, sa druge strane, potpuno smo različiti, muškarci sa Marsa, žene sa Venere, i da nismo tako različiti, mi ne bi funkcionisali zapravo. Misliš, ne bi nam bilo tako zabavno? Ne bi nam bilo tako zabavno, da. Ja mislim da je baš u toj komplikovanosti zapravo čar. Verujte. Stvarno? Da, mislim da jeste. A kako kad kažeš da smo toksične, da si se zaglibio? Ne, ja sam rekao malo komplikovane, ali ne, ja pričam inače o tim toksičnim odnosima, danas su stvarno zastupljeni, pa i kod mene u klipovima. Da. Ali na kraju krajeva su zaista onako krajnje simpatični i ko zna da hendluje se tim i ko je prošao kroz taj neki period života ko se nalazi u tome, mislim da onako sve će i navikne na nešto tako. Vidi, prva stavka, ovo bez foliranja, ja tako kad sa nekim svojim drugarima pričam koji traže, znaš, ima mnogo muškaraca koji su u fazonu, nema normalnih žena, jako je teško naći partnerku, jel se slažete da svi poznajemo takve, evo jedan sedi ovde pored nas, i onda kada ovo kao bez foliranja, i kad bi ja to sad dala kao savjet muškarcu, on kaže šta bez foliranja, i onda se ja ne foliram i ona, njoj to ništa nije dovoljno, i onda kao nisam dovoljno dobar jer se nisam folirao da imam auto, da mislim, jel to taj stvarno princip, jel stvarno žene, da je ovo samo napisano, a da zapravo potpuno drugačije stvari želimo, nekad ja imam takav nekad utisak. Manđelina, ti bolje
ćeš da odgovoriš na ovo pitanje. Anđelina. Šta je tačno? Anđelina. Anđelina. Šta više voliš? Kako hoćeš, Anđelina? Pa kako, ne bih, ne bih volela ni ono foliranje kao prvih mjesec dana, pa posle se pretvori u svinju neku, razumeš, kao posle mi kula padne. Dobro. A ne bih baš volila ni da mi prdne na prvi pedijatru. Mislim, prosto malo bi mi bilo ono, osjećala bi se kao da me ne poštuje dovoljno, da je pretarano. Mislim, malo bi mi delovalo nevaspitano u stvari da je na prvih pet. Ali sad, dobro, recimo u Nemačkoj je to potpuno normalno, recimo. Njima uopšte nije nekulturno pa ne, da se to desi. Ako počneš neki zajednički život sa nekim, to je aha, naravno to je onda okej, da delimo sve. Okej, mislim, normalno. Dobro. Ali ne mora. Ali ne mora. Okej, da naglasimo da ne mora. Da, ali kad mislim da kad nekog voliš i to onda ti... Da izvineš i njegove smrdljive čarape voliš i cipele kada da. I to smrdljivo ne volim. Ja sam morao da kažem, posle kažu muškarcima lako, ali nadam se da će se složiti sa mnom, ali kad kažu kao, žene ne žele trebušnjake i lika pored sebe koji je 8 sati u teretani, pije nemasno mleko i opsene pahuljice, a isto tako ne žele lika koji ima pivski stomak i onako omanji, onako stočić koji može da stavi na njega onako neko meze i to. Znaš kao, jako je teško naći taj balans između toga. Ne znam, znaš, ja već 11 godina živim sa muškarcem koji ima ravne trebušnjake i uglavnom sam u fazonu josa kad te pokidam, a nekad, znaš, kad dobijem ja stomak, onda sam u fazonu ovaj moj ima trebušnjake, šta motivacija taman tebi, znaš. Da, motivacija, a ženama to može da bude i demotivacija. Može da bude nekada... I opterećenje. Da, može da nam bude opterećenje. Znaš, da to nekad za nas može da bude onako... Iako ja ne poznajem ova dvojica ste muškarci, ja ne poznajem muškarca koji obožava žene koje imaju ovako trbuši. Ne, ima ih. Ne, znači... Ja nisam svakom... Meni to, da, na ženama ni nije nešto... Da, ali recimo gomila žena ima taj, kad se pogleda ogledalo, znaš, pa sad kao vidi tu nešto malo, pa tu malo. Ja ne znam nijednog muškarca koji je odbio ženu zbog viška kilograma. Da, ne poznam ga. Ne postoji. Jel da? Mislim, ako iz mog ugla pričam, ne. Znači, to je to. Ti nemaš, nisi se susreo sa tim da si uplašio ženu svojim fizičkim izgledom? Svašta, ne. Pa mi prvenstveno i zajedno i treniramo. A i kad ona ne želi da trenira, to je potpuno... njeno legitimno pravo, ja uvek to nekako navodim da je meni to kao pranje zuba. Zaista, ja ne, i kako imam trbušnjaki, i ako radim na tome, ne radim zbog žene, niti jednostavno radim zato što se tako osjećam i želim da treniram. To je, bukvalno kažem, da, kao deo života. To je ono, probudim se, doručkujem, ono, istuširam se i trening, to mi je nekako svakodnevnica. To mi je deo života, bukvalno. Znači, ne zbog slikanja. Mislim, ja povremeno izbacim neku takvu sliku, ali imam drugare, prijatelji koji kažu, ja bih bukvalno svaki dan kačio da ja jednostavno ne stavljam to u prvi plan, već jednostavno eto, povremeno nekad okačim nešto eto, tog tipa. Da, Sala je beskreno zgodan, prokletnik. Strašno, strašno. Znači, ja stvarno... Imaš ti kod kuće? Imam, da, slažem se, nego moram malo da te hvalim, baš si lep. Baš te volim. Misli moja duša. Druga stavka kaže, budi muško. E, šta tačno znači, Angelina, za tebe, budi muško? Evo da ti pročitam šta smo mi prošli u tim ženskim časopisima. Kaže, žene kažu da žele osjećajne muškarce. Nikola prevrća očima već. Na kraju kraja. To je okej. E, sad dolazimo do onog naći balans između osjećajnog muškarca i sline. To je okej. Ali ipak ne znači da treba da se potčinite svakom njenom hiru. Pustite joj da uvek vodi glavnu reč, stalno joj se izvinjavate, plačete svako malo. Okej, a kad se ne izvinjava i kad... Onda je drama. Onda je drama, da. I to znam. Ja mislim da ovo je potpuno neistina. Ja mislim da ovo nije pisala žena. Ja ne znam koja je ovo pisao i nema pojma, ali da? Čekaj, da se izvinjavate stalno i da plačete. Nemojte stalno da se izvinjavate, da ispunjavate svaki njen hir i da plačete svako malo. Ukoliko na taj način budete osetljivi i kao emotivni, žene će početi da vas doživljavaju pre kao mekanog i kao šonju, nego kao emotivnog. I poželeće to da koristi.
Sale duboko. Previše komplikovano. Pa da, ali ja mislim da žene svakako više vole muškarca sa stavom. To je da. Da, ja se slažem s tobom. Osim kad se taj stav nikad ne slaže sa mojim. Tako je, i to je istina. Trebamo biti osjećajni dozirano, mislim koliko je po prirodi normalno, ali trebamo, kažem, imati svoj stav, boriti se za to što mislimo i to je to. I zato dolazi vjerovatno do sukoba mišljenja malo. Da, nekako čini mi se od rane mladosti da devojčice imaju tu, evo sad mi ti reci da li je to, a vas dvojica razmislite o sljedećem. Stalno taktiziramo, mi stalno znaš kao moraš više da budeš plen, pa malo kao ne budi dostupna, a onda kad odeš u ekstrem, onda shvatiš da nešto, mislim, nešto nije kako treba. A njih užasno smaraju te igrice slatko, odnosno gorko, slatko i hladno, toplo. Jesi i ti osjetila promjenu u sebi, da kako si sazrevala da se to menja? Da, ali onda ja mislim da kad nađeš stvarno osobu za sebe, da uopšte, da ti baš ono kao sve te taktike, planovi, da ti sve pada u vodu. Da onog momenta kao kad upoznaš nekog ko ti je i prijatelji, i partner, i sve, to ti vjerovatno znaš sad, da apsolutno nema nikakvog foliranja, nema ničega i tu si kao najopušteniji. Dobro. Do momenta ako ne raskine, to je onda ovo nastupaju ovaj tvoj klip, da vide se ovo vraćaju taktike. Onda ide to, tako je, onda idemo iz početka. Ali ono, da. Si dramila kad neko raskine sa tobom? Kad kao klinka? Uvek sam bila nešto nestane, kao zauvek. Stvarno, kao žalit ćeš ti za mnom. Da, žalit ćeš ti za mnom. Žalit ćeš za mnom. Osvetnica, da. Jel vas smaraju momci te igrice? Pa iskreno, mene... Ne znam da li, verovatno još nisam našao pravu osobu za sebe, onu pravu devojku, ali nekad mi prija, moram da priznam, nekad mi prijaju te toplo-hladne igrice. Evo sad kažeš da su žene komplikovane. Ne, pa nekad mi prija. Znaš kako, mislim, opet, i verujem da je i Sali će se složiti sa mnom u tom, da u tom nekom stavu da kada ti je dostupno sve, kada ti u nekom momentu postane dostupno sve, nije ti interesantno. Isto kao i damama isto. Kada vama postane dostupno sve, više ti to nije interesantno. Više voliš kad ti je malo hladnije. Zašto? Koliko puta sam se susreo sa nekim devojkama koje su ono kao, ne znam, da ja sam pomislio, ma kao, ma de, ova nikad nije bila sa mnom, mislim, ni ne tražim ništa uopšte tu, ono, nisam u tom fazonu. Međutim, ona se jako zainteresuje zato što ja nisam obratio pažnje na nju. I onda kao, zašto? Svi su pali ovdje u nesvest, zašto si ti nisi kao krenuo? I onda krene, opet kažem ti, svako malo postoje te tople-hladne igrice koje privlače i jedne i druge. Tebe privlači to toplo-hladno. Pa da, ali ovo je sad upravo za odnos... Sve nas je bar u nekom periodu života. Koji se tek razvija i to jeste. I to je uvek bilo tako. Kad ti ne odgovori odmah na poruku, pa tek posle 3 sata, pa što ti tek posle 3... Pa te to više kopka i jednostavno više želiš da budeš blizu. Dobro. Ali kad si u stalnom odnosu, onda mislim što je i Anđelina rekla da toga više onda nema. Jer se jednostavno karte otvaraju ako si s nekim iskren i želiš da deliš svoj život. Tako da mislim da u tom momentu to prestaje. Da. Jeste, da. Bar što se mene tiče, ajde, ja zaista nemam nikakvih igrica prema svoje lepše polovini. Da, ali zašto nas žene stalno uče, znaš, i stare babe? Moraš stalno da budeš mistična, tajanstvena. Uvek malo da čuvaš za sebe. Uvek malo da njega, znaš, kopka, da li je on skroz na skroz, da, zašto je to tako? Jer kažu da su muškarci, jel, lovci, a žene su plen. Jaoj, Bože, kakva definicija. Pa da sam mogla da trčim brže, pobegla bi negde, da se ne zajebem, onako ozbiljno. Ali, je li stvarno to tako, da vi ipak malo volite da lovite? Pa da. Pa jesu. Da. Apsolutno. Smatrači glište, da. Šta, niste bili u poziciji da ti dođe ribi, kaže, ti, dođi vam? Pa mene u suštini do sada, ajde, što mi je život nekako i naučio, a i nekako što sam, kažem, imao iz svog iskustva prilike da vidim je kad god je devojka na valentna bila, mene to odmah odbilo. Eto, vidiš zašto sam se ja zeznula. A ne, ne sad... Jedino u ovom posljednjem braku sam bila u pozornosti normalna. Da. A ne sad u suštini, ako bi neka hemija postojala, ako bi mi ona to dala do znanja, nemam ja nikakav problem sa tim. Već jednostavno, znaš šta znači na valentnosti, ali recimo da te pritom nešto tu ne radi. Daj mi tvoj broj telefona kad se vidimo. Ako mi se dopadaš, naravno, nikakav problem. Što se toga tiče, sad sve zavisi kako će se to kasnije odvijeti, ta tvoja... Da ne bude too much. Tako je.
A i ta na Valentus je jako tanka granica između simpatičnog i vulgarnog i degutantnog. I onda, znaš, malo i tu... Ajde nam, molim te, odredi tu granicu. Uf, pa ne mogu, to je baš ono što je Sale rekao, osjećaj, jednostavno osjećaj. Dobro, to znači da li ti se riba više sviđa ili ti se manje sviđa? Ja mislim da se njima najviše gade one što idu na seksi pilina i na agresivno to rade. Da, ja se stalno pitam za koga žene stavljaju onolike sise, onolika usta, onolika veštačka dupe. Meni to nikad ne bilo jasno, jer ja doslovno, zbilja, ja doslovno ni jednog muškarca zdravog, pametnog, normalnog ne poznajem koji je dobra lovina. Kome se to stopada, jest. Znači, koji je kvalitetan ono materijal za muža, ono druga, ne znam, partnera. Ja ne znam ni jednu koji se na to loži. Apsolutno svaki muškarac je bio u fazonu, meni ovo, mislim, ne razumem. Pa možda zato što je too much sad, baš je previše svega i dostupno. A to, otišlo je sve u travestiju, znaš, zagrost je otišlo. Da, ja se sjećam, baš sam skoro sa drugarom pričao kako smo mi u srednjoj školi znali tu jednu dobru ribu, znači znaš da je bila ta jedna dobra riba i svi su znali ko je to i uvek je bila do neke provokativno obučena. A danas opet uđeš na društvene mreže i tu ti su, znaš, ono ko, ovolike, usta, grudi, zadnjica. I onda je malo već sve to postoro i ljudima, znaš, ono ko. Znači, nismo više ni tako komplikovane, sve ti je na izvolite. Pa, nije baš, da, možda jeste, ali samo zato što je na društvenim mrežama. I ono kao non stop smo tu i onda gledaš i... I smori vas to, ne loži vas to više, a? Od tolikog gledanja, malo je sve previše. Pa mislim da si rekao ključnu stvar malo pre. Misterija u devojkama i u ženama je ono što muškarcu zapravo i prija. I što manjka danas. Da, i što mora jednostavno razgaljuje maštu. Aha, dobro. Vidiš? Vidite koliko smo mi zastranile, koliko nemamo zapravo pojma. Kad kažu gola leđa, samo malo da se vidi, znaš, kao šlico, ono, ipak treba da se ostavi prostora da mi malo tu napravimo, da, zamišljamo nešto, tako da ne bude sve kao, e, ča, znaš. Ništa, moj predlog je za pornu industriju, obavezno da im ostavite garderobu, da oni ipak malo više zamišljaju. Hello! E, viš kako oni nas zbunjuju? Pa jeste, da. Zbunjivi i vi nas zbunjujete, zato što sve što znate o nama dolazi iz porno industrije u startu, jel? Pa onda se nešto razvija, pa malo učite i tako dalje, ali onda sam ja... Malo učite. Pa jeste, malo nikad nas ne naučite. Ali ima i tih priča, onda se desi da naš ono ne priča, čula sam milion puta, da se desi završe sa nekom ono tom baš. Volao bi kao da oženi recimo neku divnu ženu kako treba sve po pesu koja je totalno opozit od toga, a onda ga uvatiš sa nekom... A pa dobro, oni često žele ono što nemaju u svojoj kući. Da. Vrlo često, mislim, ali dobro, nema to... Pa neka, pa ne, i one moraju imati nekoga. Čovječe, pa valjda to i rade zbog toga, mislim, da imaju nekoga i da budu srećni i zadovoljni u svom telu. Meni to potpuno... Ali ako to radimo zbog muškaraca, to muškarci nisu u fazonu da se na to lože baš preterano. Bar ja nisam upoznala mnogo njih. Kaže, treća stvar je napravi plan, nemoj po inerciji. Ja baš volim spontanost. Znaš, a to, vidiš, ja vam tvrdim da ovo nije žena. Ja mislim da to nije tačno. Kaže, žena voli kada njen muškarac ima plan. No. Ja obožavam iznenađenja. Isto. Mislim, volim iznenađenja, jel vi volite iznenađenja muškarci? Sve zavisi kako su. Kakve su konotacije? Da, kakve su konotacije. Aha, znači, nazovi me pre nego što dolaziš kod mene. Na primjer, jer ne znaš šta možeš da zategneš. Znači, tu vrstu iznenađenja ne volite. Ali to kao da te odvedem na putovanje, da isplaniram nešto, je li to vama okej? Ne. Pa ja nisam taj tip, da. Neću iznenaditi sad sa nekim putovanjem. A šta bi tebe baš iznenadilo? Šta ti iznenadilo kad ti tvoja supruga kupila si bio odušen? Isključivo zbog posla, jer mogu da poremetim svoje neke poslovne planove koji su manje više isprogramirani u naredna 2-3 meseca. I sad ako mi nešto tu leti između što nije baš adekvatno, onda moram da tražim neke izgovore. Odloženje. A znaš, a ne volim nikada se pravdam zbog toga, zbog ono, i onda mi to stavlja uvek u neku poziciju. Tako da, u suštini, putovanje uvek zajedno planiramo i to je nekako meni najlepše. Što se, kažem, te vrste iznenađenja tiče. Sad za nešto drugačije sam uvek raspoložen. Slušajte sa četvrtu, tako znam. Na što misliš, sve mi ja znam. Slušajte sa četvrtu, svako kaže, ona je posebna, jedina, jedinstvena.
To ti je pisao brat neki 100%. Pa ja ne znam koja je opisao. Kaže, žena koju želite da pridobite, to je kao iz muškog ugla, da, ovo je definitivno muški ugao, koju želite da pridobijete za ceo život, mora znati da je za vas jedna i jedina. I to uvek, mnogo i stalno. Znači, ti radiš sve kako treba, ti svoje ženi govori sve, znači, verbalizuješ. Ja baš mislim suprotno. Da ženi ne treba da se daješ na tacni, zato što upravo kad se daš na tacni, tad nisi više interesantan. Evo, malo pre smo pričali na tu temu. Ti ćeš me demantovati ako nije istina. Ako ti ja sad, ono, obasipam te pažnjom, jel tako? Voliš da ti kontriram, voliš da te nerviram, mislim, da te nerviram, ajde, hipotetički gledano, da ti nešto pravim neke, ono, gde sam, s kim sam, zašto se nisam javio. Ne, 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 da me praviš ljubomornom, to... Ne, ali ne mislim sad kao namerno, nego jednostavno, stvarno, negde sam se sa nekim, ono, našao negde, nisam bio pri telefonu, ali tebi je to isprlo, ono, glavu skroz i verovatno, te to više radi nego da sam, ono, pored tebe non stop da te nešto nunam. Da, da, potpuno se slažem. Moj muž i naravno, istina je da ima i toga da periodično voliš i to, ali... Da, ali kad je to non stop i stalno, nekako mi to lažno izgleda. Je li tebi? Da, meni generalno u vezama u kojima sam bio, inače me opterećuje ta usmerenost partnera jedno na drugo 24 sata. A, da, to kao ne, da, da, da. Znaš, tako da kako se zove, i verujem da, mislim da opet, i devojke i momak trebaju da imaju neku svoju privatnost do nekle. Mislim, privatnost u smislu da može da ode sa društvom, ona sa drugaricama i da nema tu neke, da nema mesta previše za tu, kao popularno rečeno, overthinking, kao to razmišljanje gde je, šta je, kako je. Dobro. Ali opet simpatično da bude malo tog momenta, nego da smo stalno, znaš, kao pod ruke, da menjamo zajedno brzine, da zajedno držimo volan, to je baš malo. Mene moj muž strašno nasmeo, kad mi je u jednom trenutku rekao, kaže, znaš, kakve ste vi žene? Ja kažem, kakve smo, naravno, ja se već stajem, znaš, u onu svoju, kakve smo? Kaže, znaš, stalno imam osjećaj da mi se ovako stalno penješ na leđa, penješ, penješ, penješ. I ovako mi se penješ i ideš mi na glavu ovde. I ja imam utisak, kaže, da ja ako te ne stresem ovako sa leđa i vratim te nazad, da ti kad me preskučiš, ode. Ode ti od mene, gotovo, preskočila si me, ja više nisam u tvom životu bitan. I ja sad, prvo sam bila malo nadrenda, ali onda se pomislim, on je potpuno pravi. Da, ja upravo to radim i mislim da sve žene manje više to rade. Sve mu ovako lagano, pa ga malo i češkaš, znaš, dok mu se penješ na leđa, pa onda dođeš do glave, pa ga češkaš i po glavi, a onda kad se uhvatiš ovako za ramena ko mačka, da ga preskočiš, ako te ne strgne i ne vratite, da ponovo kreneš u sve to, kaže, preskuči, ode, nađe drugog, ostavite, to je to. Ja se slažete, žene, da je to to. Ja isto mislim da je to tako. Ja mislim da je to tako, ali da li si od onih muškaraca koji verbalizuju ljubav? Da li ti misliš da je dovoljno da ti... Znaš, ima tih muškaraca koji to ne umeju da izraze, to je valjda kao neka muška stvar, pa ne umeju da kažu da tebe volim, ti si meni važna, sviđa mi se tvoja stopala, imaš lepe grudi, uf, kakva ti je guzica, i tako dalje. Nego sve kao to nešto ja ću da ti pokažem. Žene su bla, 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 kao što vidiš, bla, bla, bla. Da li umeš da verbalizuješ ljubav i da li misliš da je u redu da muškarac verbalizuje ljubav? Pa s vremena na vreme da. Mislim da je okej. Kako bre s vremena na vreme? Pa mislim, ne mora to da bude stalno. Opet, ja se uvijek držim toga da je ta misterija u vezi. Pravo si, inače ti se bobnem na leđi. Okej. Da, da, pa s vremena na vreme može da se to pokaže. Ja više volim da pokazujem. Ne, da, više volim da pokažem tim nekim prijatnim gestovima, da iznenadim. A to, ja sam inače i sa prijateljima i prema sebi sam jako težak sa lepim rečima, ali kada kažem tu lepu reč, onda on ima težinu. Tako da je to uvek onako... Da vidiš, jel ti voliš da ti se to kaže? Kao žena? Pa više volim da mi se pokaže, kao što sam već... Jo, ja mnogo volim da mi se kaže. Volim da mi se kaže, naravno, s vremena na vreme ne moraš da me smaraš, znam, svakih 5 minuta da me voliš, da sam lepa, da sam... Ali volim prosto da vidim tako u tim nekim glupostima. Šta je to, na primjer? Da iznese smeće, da baci? Pa ne. Meni je to, ne znam, meni je to više ona briga, kao jel si jela, jel si stigla, jel si gladna, jel si umorna, jel treba da te pokupim, jel treba da ti pomognem. To mi je onako... Jel te zanima kad odeš u šoping, njegovo mišljenje, jao, šoping! Šoping, ajmo. Molim te mi reci, da li vodiš dečka ili muža, dečka u šoping. Ponekad dešavalo se, da, ali ne praktikujem, zato što su oni uvek nervozni tamo, smara ih i onda me ubrzavaš i ne mogu uopšte da to radim. Ne mogu se skoncentrišem, da opipnem svaku stvar i da pogledam. Da, i da probam 7 puta, nego da, moram da se ubrzam. Ali ga slušaš kada je njegov savjet u pitanju o tome da li ti nešto dobro stoji ili ne?
Nekad da, ali imam ono i da se iznerviram ako mi kaže da mi nešto nije to, onda ja namerno se iznerviram. Sada je ovo objasnila. Sad ću ja baži što mi ne stoji, pa onda ja namerno je to. Namerno, e sad da vidiš da mi stoji. Da mi stoji, da kako će drugima da se sviđa. A imaš taj moment da mu se inatiš? Ne, ovo što sad pričam, to je uglavnom moj PMS. Uglavnom sam jedna mirna, normalna. PMS, normalna. Nemate prijatelje, to je to. Da, PMS, bolje okay. Da me zatvoriš negde stvarno u neko ono, udruženje, još par drugarica, razumeš, pa da se mi razumemo. Hoćeš da kažeš u ludnicu? Da. Da, ženski. Jel ti si od onih koji verbalizuju ljubav, osim toga što praviš muziku u kojoj stvarno verbalizuješ da, sve? Da, da, da. Ja jako često govorim svojoj ženi da je volim. To je nekako meni u krvi. Pa lepo je, to je baš lepo. Da. Ne vidim to kao nešto pogrešno, nego kao lepu stvar, sad kažem. Sve individualno kako ko želi, voli. Ako da sam nekako na početku veze prepoznao da to njoj ne odgovori, da ne mora to da bude često, verovatno bi se onda suzdržavao. Jel osjećaš i ti kako ti se penje na leđa? Lemur. Ne, moja ne voli nešto da češka. Jel da? Jo, božo. Ja volim i da se češka, mi da češka. Ja isto, šalim se. Često me češka, ali onako, znaš, to je, što ja nju non-stop zezam, to je kao da ono, malter neki, ono, znaš, maže. Da, tako mene muška treba da namaže na plaži. E, to je to. Ko tuđom rukom, ovo. Da, ali sve zamišljamo kad smo na plaži da on sad pa to nešto isti pa krene. Znaš, ono se iz filma, ono. Mnogo si, da. I onda još ovako, što je ovo odvratno. Ja se mislim i jao. E, to je to, vidiš, tu se razlikuju muškarci i žene fundamentalno. Kaže, seks jednako vođenje ljubavi. A gde to vodi? Jel to stvarno bitna razlika u našim glavama? Kako misliš? Pa kao seks mora bude vođen ljubavi, kao budi nežan, posveti pažnju, predigri, imaj poštovanje prema mojim željama, nauči, daj da te naučim kako ja to hoću. Ja mislim da je to okej, ne vidim sa tim nikakav problem. Pa ne okej je da se nekako kao... Seksamo. Pa naravno da je okej. Daj da se nađe neki taj zajednički ritam, mislim, ali ovaj... Da, nemoj me prevrćeš kao ćevap na grilu, matice, tamak sam se namestila. Tako? Da, ali mislim, to je nekako individualno, nemam pojma, neko voli ovako, neko voli onako. Dobro, ali kad si u vezi, ne pričamo o vezama za jedno veče. Sad će sve žene ovde da kažu, ja to nikad nisam imala, lažete kao mačke kada traže slaninu. Jel su vama momci u redu žene koje imaju seks za jednu noć? Apsolutno. Ma bravo, bre, sada prebacio. Pa šta je tu loše? Pa ja isto mi ne pitam se stalno šta je tu loše. Ne stalno, jer mislim da je to onda postane onako bizarno. Pa može i stalno. Ajde, nek pripadne grupi bizar, znaš, ako to... Odlično, to je malo minjena kategorija. Dobro, ne mogu ja sad da pričam na tu temu, jer kažem, već sam 5 godina. Si vezan. U vezi, da. Sviđa mi se ove Loropijana, obožavam te mokasine. E, ja ih isto volim, ali reću ti posle nešto. Znam! Farbaju prste ako nosiš na bosu nogu, je li to? Što najgore i meni ove moje. Ove upravo koje nosim. Eto ti, da. Da vidim. Jel su tebi u redu veze za jednu noć? Ja rekao su tebi. Za žene, znači nemaš ništa... Ja kao sam išao s planine, znači... Ti si došao iz Bosne, ja znam gdje si bio. Iz Bosne, da. Pa meni su okej te veze za jednu noć i moram da priznam da sam ja najčešće iz kombinacija zapravo pređem u tu neku vezu. I meni se to zapravo dešavalo kao, ma daj, kao to, samo par puta se vidimo. Pa ti se onda svidi. Par puta i to, znaš, ono, kao nastavi se dalje. Tako da, mislim da tu, ako se poklope te seksualne energije, da to možda puca baš dobro. Mislim... Da. Mislim, da. Pravo ste izle te reči. Ma puca, bre, sve samo puca. Puca i krevet i energije. Ja se slažem s to, meni to potpuno u redu. Da, nekad ne znaš... Pa iz neke energije nekad se desi, mislim, sad. A to je normalno čovjekova potreba, bar ja to negdje. Samo seks ne može dugotrajno da opstane ako nema nečeg više od samo seksualne energije. Se slažeš ti sam? Mene je jedna veza započela tako kao, bukvalno, ali trajala 2 godine. Dobro, i bila je turbulentna. Krenula je seksualno. Žene vole te neke muškarce koji to malo su kao, znaš, malo su
bad boys i to. Recimo, Sale nikad nije bio bad boy, kapiram, ti si baš uvijek dobar. Zato što si upoznala jednu stranu mene, da. Ao, Saša. Šta radiš? Vidi, izazivaš mi sve vreme. Moramo pozvati tvoju gospođu. Čekaj, stani. Tako je, tako je. Moramo pozvati gospođu i da idemo da pričamo sa Zezom. Tako je, da pitaš nju u stvari za tu drugu stranu. Hoću nju da pitam, to je bolje nju. Vi onako stalno lažete. Niste objavili. Moram ti priznati da kad smo se mi upoznali da jedna od njenih konstatacija na početku je bila da mislila sam ja njanjav. Razumeš, dok me nije upoznala. Zato što ljudi izjednačavaju lik i delo. Znaš, tvoje pesme su tako... Pa da, upravo zbog toga, eto, i da kažem, imala tu neku sliku, ali... A onda kad izađe... Ja sam rekla Latina lover. Latina lover. Ja mislim da ni nema potrebe da svaku upoznajete neke naše drugačije strane u smislu, dok se sa nekim to ne ušemiš za stalno da to bude. Ne moram, mislim da je to sad što njegova devika upoznala tu njegovu stranu, tu kao bad boy. Mislim da to treba da ostane tako, a on kao on ovako, kako se zove slika, koja već jeste, tako treba da se šalje u svijet i to je to. E sad dolazimo, šesta stavka je istinski zaštitnik, to je ovaj pećinko što stoji i brani međe da uđe. Znaš, jeste džentlmeni vas dvojica? Meni delujete da da. Apsolutno. Da, meni je to mnogo bitno. Da? Da, mnogo mi je bitno. A jesi doživao nekad da pokušaš džentlmenski ženi da ugodiš i da ona, skloni se, ja ću, znaš, te fore. Ja sam to radila prije, bila sam ono kretenka neviđena, razumeš? Znaš što kao, daj ljubavi da pomerim sto, sklon, nema problema, ja ću sad kao nosim, znaš, nema problema, sreću sama, mogu ja sama. Nisam se susretao sa takvim devojkama, ali recimo jedna od neprijatnijih situacija je bila kada sam kupio, pošto ja zaista volim da devojkama kupim cveće. Volim jednostavno to cveće. Da sam donio jedno i ona je bilo uzela ovako i bukvalno je zavrljačila ovako iza sebe na kole. Bilo je ja ne volim cveće. Ja sam bio ovo je baš bilo loše. Onda sljedeći put dobila džak zemlje i ona je muškatla. Onda sam rekao sadi sama. Jesi to rekao? Ja bi joj donela sekiricu i one nenasušnje. I panj, matice, ja možda roto više voliš. A što se tiče tih džentlmenskih sposobnosti, mislim da se sa tim rađaš ili se ne rađaš. Jednostavno to kao da na silu budeš nešto džentlmen, to je malo, prepoznan se to. To je ono što sam rekla, mjesec dana mi glumiš u vezi, ne znam šta je on. Jeste. Onda kreće da isplivava, da. Bukvalno, znaš, ono, dva, tri puta otvoriš vrata, pomeriš stolicu, ono, kao sedmi put, aj, žena, ulazi u kola, znaš, ono, šta, malo to već, to se izbije to u nekom momentu. Ali brzo izbije, da. Meni nekako to, taj džentlmenski odnos prema ženama je lep kada nije too much, stvarno. Recimo, ja sam tek skoro naučila u svom životu da ne moram sa pijace sama da nosim sve kese. Nego da imaš muža. Da imam muža koji će da nosi kese, što je potpuno regularna stvar. Ne vidim razlog da mogu da pozovem kad se vraćam sa nastupa da izađe da mi izvuče kofer iz auta. Sve sam ja tu sama. Nećeš ti. Ja prezirem te žene, ja mogu sve sama, a ja sam prva jedna od njih, samo da vam kažem. I mislim da to konačno... Je li vi imate taj osjećaj kada imaš, verovatno si imao nekada susret sa takvom vrstom žena i ti, ne treba mi uopšte, sve ću ja sama. I onda vas to nekako si ufazovano, zašto sama, mogu da ti pomognem, ja se sad osjećam kao manje, mislim, ne razumem zašto. A? Jel te nervira to? Ja imam utisak da ja sam nervirala užasno muškarca. Pa znaš šta, da, ja u suštini volim kad je žena žena, znaš, a nekako se podrazumeva ko je posao muškarca, upravo kad je džentlmenstvo u pitanju. Ja o tome generalno ne volim da pričam, to najbolje moja žena može da kaže. O tome da li isto sada i prvog dana ili se nešto promijenilo umeđu vremenu, ali ja mislim da nije ni pola posto. Da. Ali volim kad je žena žena i žena treba da bude nevina i kako da kažem, da se ne bavi, ne mislim nevina, da razumeš me na što mislim, čista. Mada može da budi tako žena. Ne, nego već ne znam kako već bacaš na koju stranu. Ja uvijek bacam ovdje. Znam. Ja trebam jedan svijet, to je kada kažem. Tako je. I jednostavno, kažem, muškarac treba raditi određene stvari. U fizičkom smislu smo ipak, mislim, takozvani nežni i slabiji pol. Tako je.
Dobro. Dobro, za tebe znam to 200 kila iz benča, tebi to da poneseš kauč sad na treći sprat. Naviko, naviko magarac. Jel si naviko? Da, da, dobro. Ali to je lepo. Da, ja sam recimo i prema drugaricama i sestrama džentlmen. Meni opet kažem, nema to veze da li sam emotivno. To je što si rekao ili jesi ili nisi. Ja sam najveći džentlmen prema majici. Jesi, njegova mama je kao beli medved kad je on u pitanju i njegov brat zaštićen. A to je ono, vas dvojice ste baš jako... I to će biti za vijek vjekova što kažu. A dobro, znaš kako kažu za sklapanje brakova između muškaraca i žena? Kad muškarac treba dobro da proceni ženu, gledaj majku i takvu ćeš ženu dobiti u svojoj kući. To je najvjerojatnije tako. Kao što žene bi trebalo da dobro posmatraju odnos sina i majke, ako je tu nešto bolesno, ne ulazi tu, nikad nećeš pobediti. Ali ako je on bezobrazan, nevaspitan, džukila, ne vodi račun o svojoj majici, kako bi rekla, ponižava je, sigurno će to da radi i tebi, jer nema poštovanje prema ženskom polu. Znači, nemaš poštovanje prema majici, pa kako ćeš imati to radila? Tako je. Da. I sedma stavka koja je zapravo nekako, čini mi se, najkomplikovanije je aktivno slušanje. To što sam ja rekla, je li tako, Angelina, mi smo šta, bla, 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 bla. Moji muži meni svaki put rekao, ćeš da ućutiš. Neću da ućutim, dobro, ureduje se, ne, ne, moram ja da ti kažem sada, dobro, rekla si mi, razumeo sam, hoćeš li sada prestaneš? Neću da prestanem. I tu dolazimo do Paje i do Milice. Ovaj najčešće prepoznaje se. Pre neko veče sam se prepoznala u jednom od tvojih klipova i bila sam fazonu, jao, ovaj čovjek je snimio upravo klip o nama dvoma, ubiću se. A sve kao, smijem se kao vidi ove, kako su ove žene. Onda shvatim da sam ja naravno jedna od njih. Aktivno slušanje je nekad baš komplikovano za muškarce. To znači da ne zna... Šta znači aktivno slušanje? Pazi sad, kaže. Ovo je jako, jako važno. Znamo da u njenim pričama često ima previše detalja. I nepotrebnih stvari. Koji vas zamaraju i za koje vam zaista nije jasno šta će tu. Niti čemu vode. I da posle treće rečenice odlutali ste u svoje misli ekran ili novine. Ili vam se to dešavalo? Ok. Nemoj da puštaš ženi ovu emisiju, da nemoj molite, nadam se da ovo... kaže, odlutili ste dobro svoje misli, najčešće o ekran ili u novine, o novine više nisu popularne. Ovo je posljedica različitog načina razmišljanja kod polova. Znate u čemu je razlika? Zato što žene bla, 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 a muškarac samo sluša da li ima neki problem, da li se desilo nešto i kako ja da rešim problem. Jesi ti skoncentrisan kao muškarac uvek na rešavanje problema? Ja tebe sad trenutno ništa ne slušam. Mislim kako menjam ulje na kolima. Stvarno, a vreme za menjanje ulje. Mogu ti pomognem, znaš da to... Ovo je šalo na stranu. Da, mi imamo taj stand-by mode. U suštini, to je zavisi kako ko. Neko verovatno okriće na agresivnost i na svađu. A ja sam u suštini, da, stand-by mode i jednostavno... I čekaš da se nešto važno desi u našoj priči? Da. A šta je važno, suštinski važno, sad bez zezanja, šta je suštinski važno u razgovoru između muškarca i žene? Nekako imam utisak da ženama, kada mi mnogo pričamo o svojim emocijama, vi ste ufazovano da, da, dobro, da, da, da. Međutim, ako spomenemo ljubavi, upalila se lampica za ulje, tu se muškarac budi, jel da? Istina. Pa ne, jeste, jeste za... To je naša super moć. Da mi od vaše priče... Znaš šta mi se danas... Bila sam na poslu, znači, ne možeš, Mina je kupila burek Slavici koja nije tela da ga pojede, a onda je šef meni skratio platu. I onda sam ja, ali ne znam zašto meni je tu upalila se lampica na kolima dok sam došao do posla i onda... I mi uhvatimo samo taj moment, aha, lampica na kolima, znači bio je problem neki. Tako je. Ili šef skratio. I tu moramo da rešavamo. A to ko je šta, pa to su već naš. Nema veze što u toj priči zapravo si treba da čuješ da Slavica nije htjela pojede moj burek i da me mrzi i da je jako me nervira na poslu i da je to zapravo meni stvara jednu tenziju. Pa nema kupi Slavici burek sljedeći put, naš, mi uvijek tako imamo neke jednostavne odgovore. Znaš, zašto ona to nije htjela? Pa brate, nema. I bitno je da uvijek ima ono poslednje što je rekao. Poslednje, poslednje, ono, ključna stvar. Ti me ništa ne slušaš, znaš. Pa ne, lampica za ulje, tako, znaš. Okej, znači, žene, prestanite da blebećete o svojim emocijama, oni to ništa ne razumu, niti ih zanima mnogo. U fazonu su dala dobro ljubavi, što bi rekao moj muž, večeras ćemo u krevet brka i ja, bit će sve u redu, sve će da reši. Ovo i kad se niskiramo, bit će sve okej. Ali jako interesantno kako žene tumače, recimo, neke naše iste reči, recimo, u redu, kada žena kaže... U redu, znači, to se tumači na hiljadu načina, možda bude. U redu, završili smo. U redu, nebitno. U redu, znači, sve to ima milijon, a mi smo, kad je u redu, onda je u redu. To je to. Znači, nema potrebe da se nastavlja dalje. Bilo kakva diskusija.
Da, ali ja onda što moj muž kaže, zašto mi postavljaš pod pitanje? Rekao sam, u redu je. A šta si ti mislio pod tim? Jesi radila to? Jesi radila to, priznaj? Naravno da jesam. Zašto si mi tako rekao, u redu? Zašto tako, ne razumem? A šta ti to sad značilo? A u redu, a? Da. A u redu? A sad u redu. Jel tebe nerviraju? Ja nekad samu sebe užasno nerviram. Ja mogu da zamislim koliko njega mučenog nerviram. Ne nervirate, Sala. Ne znam što da ti kažem. Obožavate, Saša, ali ga nekad nerviraš. Isključim se samo, stvarno. Mislim, ali opet moram priznati da toga sada baš slabo ima. Te vrste nerviranja. A dobro, pa dobro, i ono već... Dobro se, stvarno se, kapiramo. Razumem. Jako, jako dobro. I to je super. I onda nema baš toliko prenaglašanih tih nekih momenata, znaš. Da, ali recimo, ja sam sa svojim mužem 11 godina smo zajedno. I dalje kada mu pričam, a on recimo kuca poruku ili lupam pravi kafu, on apsolutno ne čuje šta mu ja govorim. Ne, ali to je tako. To je, ja ne znam... Da, mi nismo, ali mi, žene moraju da shvate da mi nismo zaista... multitasking. Mi bukvalno jednu stvar kada smo zlonamerni, jednostavno. Znam, da, ali to žene užasno nervira jer ne kapiraju da vaš mozak u tom trenutku je fokusiran samo na čašicu, na to što trenutno radite. Iz razloga zato što vi od 7.15 ujutru do 11 ne zatvarate i mi moramo negde da imamo moment kad smo fokusirani na čašu. Eto, to ti je... Esenciju si ubo. To ti kaže. To je suština, da, ja isto to mislim. Jeste gledali možda jedan film na YouTube-u, zove se Priča o dva mozga, Tale of Two Brains, gde psiholog, jedan psihijatar, govori o razlici između muškaraca i žena i sad kaže ovako, pokazuje, otvara lobanju i kaže, ovo je klasičan muški mozak. Kao što vidite, unutra su fioke i sad sve lepo uredno fiokice stoje. Kad otvorite ovu fioku, unutra je fioka za decu. I ta fioka, to što je unutra, nigde se ne dodiruje s ovim drugim fiokama, ta materija iznu. Kad zatvorim fioku, otvorim fioku, mama i tata, seks, žena, sport, drugari. I to je sve tako složeno u te, a onda otvori ženski mozak, a viš unutra klupkova. I kaže, evo zašto, dragi muškarci, počnemo razgovor o tome što se upalila lampica na autu, a stignemo, zašto si ti moj mami prošli put za vikend rekao da sam, jer kod nas se sve upliče i prepliče sa svim. To je zapravo suština cele priče. Potpuno nam je različito, funkcionišemo. Da, mi smo više na emociji, oni su više na neku logiku i mozak. Ali da nije tako, zamisli koliko bi bilo dosadno. Zamisli kako bi njima bilo dosadno. Pa definitivno, mislim, treba ti nešto različito svakako. A i mi bi bile potpuno lude da smo samo mi na ovom svetu. Ili da su muškarci isti kao mi. Ja sam s jednom drugaricom u jednom trenutku pričala i kažem, li bi volala da si muškarac? Ja kažem, kako to misliš? Pa ja kažem, recimo, da li bi volala da si rodila, da li bi volala da prođeš jedan deo života kao muškarac? Sti bre normalno. Da trpim jednu ovakvu budalu kao što sam ja u životu, nema šanse. I ona je rekla esenciju. Da, to je carski. Znači, aktivno slušanje je vrlo bitno, znači, momci, aktivno slučajanje znači da ti stvarno razumeš šta ti ja pričam, da apsorbuješ moju emociju, da osjetiš to što ja osjećam. Da pokušaš da protumačiš. Da li se mislite da se mnogo razlikuju balkanski muškarci od svih ostalih drugih muškaraca? Ja mislim da ste vi najbolji u Belgiju. Je isto. Ja obožavam balkanski muškarci. Pa vi bolje dajte odgovor na to pitanje. Mislim da je realnije. Jel poznaješ neke muškarce od preko? Ili vidiš njihov suštinski... Recimo, gledaš te američke klipove, znaš tih reality programa, ne znam, kod Ellen DeGeneres ili to. Vidiš kako oni strašno, znaš, imaju tri... Žene traže da ih slušaš. Žene su, znaš, kaj moraš da je čuješ, moraš da je osluškuš. Ovo je naš baćik u fazonu. Evo ga čovjek koji je najbolji muškarac na svetu. Ono, materijal za muža koji je u fazonu. Ma joj se broj isključi. A on je makar iskren. On je makar iskren u svemu tome. Jeste iskreni makar u tome da volite žene na jedan tako komplikovan način. Znam da vam je teško. Pa jesmo iskreni. Do reda, bukvalno. Koliko moramo da budemo, toliko smo iskreni. Aha, znači ipak da budeš lovac, a ja plen. Da. Jel ti više voliš da si lovac? Uvek, naravno. Dobro. Koji je najbolji kompliment koji si udelio svojoj ženi? Šta misliš da je njoj najviše značilo u životu? Najljepši kompliment koji si udelio? Mislim da se ne odnosi čak i na fizički izgled.
Pa ne znam, recimo, da je izvanredna majka. Što zaista jeste, stvarno. Stvarno mislim da je izvanredna majka. Jel misliš da je to, kad upoznaš ženu koja ima dete, jel ti to važan aspekt njenog karaktera? Tako da ne. Apropo pričat malo pre, pogledaš i generalno njenu porodicu, koja je divna porodica, majku, oca i nekako vidiš u kojoj je sredini rasla i iz kakve je porodice, kao što ona pretpostavljamo, u početku gledala i moju, a posle, naravno, i njen odnos sa ćerkicom koji je, eto, kažem, izvanredan, tako da sam nekako onda sigurniji u svoju neku budućnost sa njom i znam da će neko naše dete biti sigurno srećno dete. Je li vam važan taj moment, obojicu vas sada pitam, tog nekog pristupa porodici, mislim, naravno kad nađeš da je to žena za jednu noć, ne pričamo, pričamo o ženi s kojom bi želeo da provedeš neko ozbiljno vreme ili ostatak života, čega god. Je li to bitan aspekt da je ona stabilna žena, da je vidiš kao primjernu majku nekoga koja je tu, koja je faktor stabilnosti? Apsolutno, samo, eto, pričali smo malo pre da je teško naći u današnje vreme nekoga kog možeš gledati, eto da kažem, na neke duže staze i nekoga ko će se... Zašto mislite da je to toliko teško? Zato što je sve predostupno. Da, previše instant, sve previše dostupno, odnosi su prebrzi. To što, kako mi živimo brzo, tako se odnosi dešavaju zapravo oko nas. Uđeš, izađeš iz veze, vezana noć, nije šema, jeste... I ono što je bilo u nekom momentu kao duže, to se prekine, to već nema, to je kraj, idemo dalje. Znaš, jako je komplikovano i sad ja gledam recimo iz moje perspektive u ovom momentu, da, jako mi je bitno da neka buduća moja devojka zaista ima taj normalan neki pristup životu, porodici. Jako mi je to bitno, a to je danas naći baš. Sala, je li važno da zna da kuva? Ne. Pa da, kad ti jedeš ko ptičica, razumeš da ovaj moj pojede pola tepsije baklave, razumeš? Kako to? Stvari, ja imam sreću da sam otvorio ugostiteljski objekat u naselju gde živim, tako da smo se tu nekako malo... Jel imate dobar Tatar Bift? I strava moj klop. Dolazi. Ja sam veliki gurman, obećam vam već godinu, pa koliko, dve godine već ima kad se otvorio restoran, da. U najgorem periodu si, jao, to je za ugostitelje bila ove dve godine katastrofa. Da, jest. Ali sa druge strane, eto, ovo je nama olakšalo dosta, što nam je to jako blizu i onda je jednostavno možemo da nekako ubiramo plodove toga. Znači idemo na večer u ručak na Tatar Biftek, ja dovodim muža da bi imao s kim da pričaš o igricama, opremi i tako dalje, ja ću s tvojom gospođom da pretresem sve one ženske teme, tako da bit će sve okej. Mi idemo, da idemo na reklame, može reklame, ste spremili? Jeste. Idemo na reklame i idemo na drugu temu koja je takođe vrlo, mislim, onako, škakljiva. Hvala.